Srbija izgleda dobila još jednog realistu među političarima. Kad kažem realistu, mislim na idiota koji će da služi kao port parol Evropske unije, NATO snaga, boga mi šiptarskih terorista. U pitanju je Aleksandar Vulin. Neki ga iz milošta zovu Aleksandar Julin, sećajući se njegovog učešća u julu i u vlasti dok je Srbija prolazila kroz mračne 90. Kako bi neki nazvali. U svakom slučaju, smrad Aleksandar Vulin počeo da lupa glupost isto kao i Borko Stefanović pre par meseci. Otišao Vulin na okupirane teritorije i kaže nam da će o Kosovu da priča samo istinu, da će narod da saopšta istinu u vezi Kosova. Narod zna istinu vezano za Kosovo, znamo da je okupirano, znamo da su sve vlasti od 2000 na ovamo radile etapno, fazno, korak po korak u razvlašćivanju Srbije sa Kosova, to nam je poznato. I sad se nudi Vulin da za državnu platu nama kaže ono što mi i sami znamo. Pa ne treba nama takva još jedna budala, takvih smo imali na tojene. Nama treba neka promjena, a verujem da su ljudi zbog toga i glasali za promjene, za ovoga Musavijeg Tadića i za Vulina koji je očigledno Musaviji Borko Stefanović. Aleksandar Vulin, ne treba nikakve kompromise da potpisuje, da dogovara, da ugovara i da sprovodi na štetu Srbije. Od 2000. godine nije bilo nikakvog kompromisa, bilo je samo ucenjivanje i ponižavanje Srbije. I dan danas, posle rezolucije 1244, posle povelje Ujedinjenih nacija, posle standarda pre statusa, standarda i statusa, statusa i standarda, Jeremićevog plana od 6 tačaka, Borkovih dogovorancija, posle svega toga, posle 12 godina, o čemu danas pričamo, o kompromisu. Šiptari će da nam dozvoli, čuj, Šiptari nama da dozvoljavaju slobodu kretanja i bezbednost, a valjda će Vulin da im da još neki atribut države. Kakav je to kompromis da mi sve živo dajemo, a ne dobijamo ništa? Znači, nema kompromisa. Koja je Vulinova uloga? Pa da nastavi tamo da je Borko Stefanović zastao. I vi se nadate da će Aleksandar Vulin da nešto doprinese Srbiji? Bolni kompromis. Pa neće biti bolni kompromis u nekoj budućoj vladi. Pobogu ljudi. Taj Aleksandar Vulin, kao i Aleksandar Vučić, kao i Tomislav Nikolić, i kao svi oni iz prethodnih vlada što su nam saopštavali istinu, što se borili za naše interese, u suštini kršili ustav Srbije, zaslužuju ne manje od doživotne robije. Aleksandar Vulin normalno sada će da ide kao po Kosovu da priča sa narodom, da lupa gluposti kao i Borko Stefanović onomad, pa kada bude ispregovarao nešto da im stavi omču šiptarsku oko vrata, onda neće više dole da se pojavljuje. Onda će da se pojavi neka nova budala, neki novi Aleksandar Vulin, neki nov pun energije koji zna kako da se pregovara, pa će da ispregovara. Jednog dana će, ako nastavi ovim tempom, pa Šiptari će da vladaju Beogradom. Ne zato što su nešto sposobni, nego zato što smo mi toliko nesposobni. Oni će opet neku debelu teutu da pošalju kao što je ona Edita Tahiri. Nema tu pregovor, oni će samo da kažu mi hoćemo to, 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 ovi će da daju i kazat će postigli smo bolni kompromis. A šta je dobila Srbija time? Ništa. Odgovornost? Nikakva. Ko bi tu mogao da odigra ulogu? Možda ministar pravde. Pa gde onaj nesrećnik Selaković od 29 leta, bre? Kažu ljudi ima čistu biografiju. On, dečko, nema biografiju. Ništa, bre, u životu nije radio da bi on bio ministar pravde. Kažu pobeđivo u besedništvu. Kako on, bre, crnom besedništvu? Ja mu gledao par video priloga, bre, ono muca ne može dve reči da sastavi. Čita neke napisane kao one pionirske govore. On pobeđivo u besedništvu. Pa kaki su bili nesrećnici koji su bili njegova konkurencija? Kad rekoše besednik, ja rekao reinkarnacija Demostena. Ono neki mucavko koji ne zna dve da ukrsti. On će se bore, on će narednih 4 godine da sistematizuje, da proverava šta se desilo. Jedino što će očigledno Selaković da uradi je da vrati one sudije koji su smenjeni, vratit će ih na poziciju, a neće da otpusti nikog drugog. Znači samo će da optereti budžet dodatno. Kako vi od nekoga od 29 leta bez životnog i radnog iskustva možete da očekujete neke promjene u državi koja je na kolenima, koja je malo te ne uništena. Ili od Aleksandra Vulina, reciklirani julovac. Bilo je neki koji su u julu koje danas poštujem, recimo Ivana Žigon, možda Milorad Mandić, ali Vulin, on se hvali onih dana kada su pričali da su demonstrante polivali hladnom vodom u decembru, januaru, on
začuđeno pitao, pa su trebali da ih polivaju toplom vodom? Pa kad možda bude Vulin zaglavio u nekom zatvoru jednog dana, pa njega ćemo možda da polivamo i vrućom i hladnom vodom, prvo da ga šurimo pa da ga ladimo. Pa da se čudimo kao šta je problem u tome. Od te osobe očekujete vi da nešto donese Srbima na okupiranim teritorijima ili Srbiji? Najveći problem u Srbiji su izgleda ljudi koji veruju u bajke. U Tomislava Nikolića, u Aleksandra Vučića, u Aleksandra Vulina, u Nikolu Selakovića, onog Gorana Kneževića, u Ivicu Dačića. Pa Ivica Dačić je dolovili prošle godine nas bio srpske barikade. On će danas da radi, verovatno u partnerstvu sa Amerikom, za naše interese. Naši američki interese su suprotni. To kao kad žena koja je silovana kaže sarađivat će sa silovateljem. Razvijat će partnerstvo tamo gde ima prostor. Kakvog partnerstva, kakvog prostora? Pa vi u svojoj kući, u svom životu ne biste radili ono što država radi. Ako vi mislite da država može da radi nešto što je nelogično, a da vi imate korist od toga, pa grešite, ne možete. Šta će da uradi ova vlada? Rasprodaće zemlju, rasprodaće šume, prodaće Telekom. Da bi uradila šta? Da bi ispunila svoje obećanje, da bi platila plate. Šta ćemo kad se te plate potroši? Šta kad ostanemo bez zemlje? Šta kad ostanemo bez ičega? Šta ćemo onda da radimo? Pa ne znam, vidjet ćemo, snaći ćemo se. Pa nećete moći da se snaći, nećete imati sa čime da se snalazite, zemljaci. U svakom slučaju, nema nade u Vulina. Nemojte da se nadate će bilo šta da uradi. Samo ono što on sad radi je bukvalno ispiranje mozga i nerviranje. To je ono što on pokušao da nam uradi. Šta on radi u životu? Šta je on sve bio neki partijski pacov godinama? Ništa konkretno u životu nije uradio. On će da vodi državnu politiku. Pa možda nije tužan Vulin toliko koliko vi koji mu verujete. Pobogu ljudi. Sa Vulinom na štitu ili pod nogama, ali oslobodit ćemo mi Kosovo, Bože zdravlje, jednoga dana.